Koh, čuveni starinski dezert. Ovo je mekani kolač od griza, preliven mlekom. Lepota ovog kolača leži u njegovoj jednostavnosti. Popet ima toliko različitih recepata za njegovu pripremu. Evo mog proverenog recepta, gde je mera sastojaka na kašiku, a količina svih sastojaka je za tepsiju broj 30 ili 32. Pošto kolač trebamo da prelijemo hladnim mlekom, najpre skuvajte litar mleka sa 6 kašika šećera i vanil šećerom. Skuvajte i ostavite da se hladi. Sada prelazimo na pripremu kolača. Pripremite 6 jaja i odvojite belanca od žumanaca. U belanca dodajte 6 kašika šećera, vanilin šećer i prstohvat soli i umutite mikserom u čvrst sneg, da ne klizi iz posude. Potom dodajte jedno po jedno žumance i mutite sve dok jaja ne dobiju svetliju boju i da teško klize sa miksera. Inače, ovo nije obavezno, dakle ne morate mutiti prvo belanca, a potom žumanca. Ovo je iz razloga da se jaja brže umute. Dakle, možete odjednom mutiti jaja, ali je time postupak malo duži. Sada dodajte 10 kašika pšeničnog griza i mikser vam u buduće nije potreban. Sada mešajte samo kašikom i 2 kašike oštrog brašna u koje ćete dodati pecivo. Inače, možete koristiti samo griz, ali je bolje kada količinu griza zamenite brašnom, jer se tako kolač bolje poveže i ne raspada se. Večita je dilema da li u koh dodati pecivo ili ne. Nećete pogrešiti ako pecivo izostavite, ali meni je lepše sa pecivom jer je tako kolač više rastresit. Tepsiju broj 30 podmažite uljem pomoću salvete. Salvetom ili ubrusom otklonite višak ulja i pospite sa malo brašna. Višak brašna također otresite. Nije zgodno da koristite papir za pečenje zato što ćemo kasnije kolač preliti mlekom. A ako pečete u vatrostalnoj posudi, podmažite uljem, brašno vam nije potrebno. Pre nego što sipate smesu, dobro promešajte, zagrebite do dna jer brašno i griz mogu da padnu na dno posude. Dakle, dobro promešajte pre nego što sipate. Pečite 20 minuta na 180 stepeni. U toku pečenja kolač naraste do vrha tepsije, a potom spadne. Kada bude spao, pečenje. Probajte također čačkalicom, probodite čačkalicom i ukoliko ostane suva, kolač je pečen. Izbuckajte čačkalicom kako bi bolje upio mleko i topao kolač prelijte hladnim mlekom. Ukoliko vreo kolač prelijete vrelim mlekom, može se desiti da se gornji deo kolača odvoji. Prelivajte kutlačom, polako dodajte mleko, jednako sa svih strana. Kada kolač upije svo mleko, tada ga secite. Kao što sam već rekla, lepota ovog kolača leži u njegovoj jednostavnosti. Mekan, ukusan, sočan kolač, ne previše sladak. Popis sastojaka ostavit ću vam na strelici ispod videa. Hvala što pratite kanal Lako je kuvati i ukoliko vam se video dopao, ostavite like. Prijatno!